Evo ove ćelije na MC, mora da ih izvadimo i da ih poređam. To su one baterije što sam pričao, došlo je vreme da ih radimo. Pošto su one jake su, one imaju negde oko 37 amper sati. Ja moram sad sve da ih poređam ovde. Svaka je na plus, ovde. I ja moram to sada da malo većam da se to vidi. Evo ga. I moram da ih poređam. Uvek ide plus na plus. I pripremamo ih za merenje. Mora da izmerimo koliko imaju volta, koliko imaju milioma, radi ugradnje da ne bude posle greške. Kako će to posle kada se uključi cela baterija, da li će to imati neki problem ili neće. Uvek stavljam plus na plus da ne bi došlo do nekog kratkog kontakta. Uvek evo svaka je plus na plus. Evo i ovo. I kad ih sve stavimo ovde, evo to nije mnogo, znači to mnogo ne zauzima mesto. I sad ovo mogu da maknem odavde, to više ne treba. Ali ću sada da koristim multimetar i unimer i kako se zove alat koji, ovo je za ohme. Znači sad ću da merim otpor. Što je manji otpor u miliomima, to je dobro. Evo mogu i ovu mini da koristim. Mini je isto jako dobra. Mini aparat za voltažu. Plastično ovdje se poveća i automatski radi voltaža. Evo ga ovdje, da, evo ga ovdje. To sad pokazuje i sad ću ja da uključim i ovaj drugi aparat. Evo ga, drugi aparat. Se vidi ovdje. Ovdje je auto i ovdje ja merim kako se zove, merim miliome. Naravno da moram da skinem ovu zaštitu ovdje, jer to je jako bitno da bi mogao da izmerim. To je ta zaštita i jako važno da ih sada držim sve na plus plus. Sada ja trebam malo to da približim bolje, da se vidi šta radim. Evo ga. I koristimo unimetar. Tu bi trebalo da bude nekih crvena, znači crvena je ovo crvena, ide na plus, to je plus ovdje, a ovdje je minus. I evo ga, 3,85, dobro. Znači 3,85, evo je voltaža, ne znam da se vidi dobro. I sljedeći je, merimo otpor u miliomima. Pošto on ima dve žice, znači ima jedan protok, a drugi je kad vrati iz protoka, znači mora ove dve da se stisnu. Sad ćemo vidjeti. Evo ga, 0,66, znači ovo je jako dobro. Ne znam da se vidi dobro. Boki, vidi se dobro ovdje na ekranu? Vidi se, ovo što sad snimam, ovaj ekran. Dobro. Znači to je 0,66. Ali sad ću vam pokažem i još nešto zanimljivo o čemu se radi. Da ja stavim ovu LG-evu ćeliju, ne, ovo je Samsungova ćelija. Evo je ovdje Samsungova ćelija. I sad bi ona trebala, znači meri se minus. Evo ga od minusa ovdje. I ovdje.
I sad bi trebao da dobijem na ovom aparatu. Evo, znači dobio sam, ne znam da se vidi dobro, znači na ovu ćeliju 20,85, znači 20, sad je ovo, obratite pažnju, 20 milioma. A dok ova jedna ploča ima, nema ni blizu toliko koliko manje ima, znači ima 30 puta. Evo je, znači ima 0,065. Znači 30 puta je bolja ova ćelija, ova ploča NMC, znači ovo je nikl, magnezijum, kobalt. Može da puni 3C ili može da, u stvari 2C puni, a 3C puni ili 3C prazni. Šta to znači? To znači da kako se zove, da može da puni sa brzim punjačima. Može da puni na punjaču 2C 70 ampera, znači, a mi onaj običan punjač što imamo, ovakav brzi punjač, ovaki brzi punjači puni 4-5 ampera. Brzi punjač, dok običan punjač je 2 ampera. A 2C, znači, pošto je 37 kako se zove, ovih amper sata, znači ovo bi moglo da puni 70 amper sata, bukvalno za pola sata da napuni ovu ogromnu bateriju koja prelazi 200 km. Mislim, 200 km treba da bude, a sad na testovima, kad budemo to radili, pokazat ćemo to što ide da li ide 200 sata, 200 km, da to ćemo još vidjeti. Sad bi ja trebao da merim i druge ove ćelije. Evo, počet ćemo da merimo ove ćelije, sve sam ih spremio. Sad ću malo da uvećam ovdje kameru. Evo ga, da se to malo bolje vidi šta ja to radim. Evo ovako, znači sada merimo prvo voltažu. I evo ova prva ima 3,85, 3,84. 3,84 volta. Pošto smo to upisali, čekaj malo samo još bolje da se vidi. Ajde da se vidi ovo malo bolje. Sad merimo ovome miliome. Ova ima 0,65. 0,065 mili ohma. Onda idemo na sljedeću. Nju ćemo da stavimo ovdje. Onda merimo sljedeću. Idemo u voltima. Isto. 3,85. 3,85 volta. I merimo miliome. Ovdje su aparati, ne znam da se dobro vidi. Ova je 0,065, 64, 65. 0,065 milioma. Isto koji ova što je bila. I mi može da ih stavljamo, znači ovdje pošto su plus na plus, ona neće nikakav kontakt da ima, znači uvek kada gledamo plus kako stavljamo, znači ništa se neće desiti. Pošto to se radi, kad bi se nešto spojilo sad ove dve, to je u stvari paralelna veza, u paralelnoj vezi se ništa ne dešava. Sada ćemo sljedeću ćeliju i evo ga, ovdje imamo 3,84 volta. 3,84 volta, što se tiče voltaža ona je dobra. Idemo na miliome i ona ima 0,68. Malo bolje.
0,68, tu je ona negdje se kreće, 0,68, da, 0,68, što je jako malo, razlika 0,068 mili ohma. Tako da ja znam svaku bateriju koju radim, znači stavljam na plus, a vi ljudi gledajte i učite šta je jako bitno kod tih ćelija. Kod tih ćelija je jako bitno da one sve imaju isti napon. Evo 3,84, isto koji ova, 3,84 volta, isto koji ova, i merimo miliome. Što manje imamo milioma, to je bolje za bateriju, znači dugovečna baterija. Evo ga, znači ovo je 0,068, znači 0,068, 0,0068 mili ohma. A ono sam ja i pokazao, što se tiče ovih baterija, one su jako dobre, isto ove Samsungove su jako dobre, ali ova ne može da se meri sa ovom. Ovo je nikel, magnezijum, kobalt. Evo vidite, evo tu piše, koliko je sad, 20,84, evo gledaj, sad se ne vidi dobro na kameri, evo pokazat ću, nemam ja te sve stalkove, ja sam tek počeo sad da snimam, evo samo da ima, evo piše on, 20 i nešto, koliko piše, 20,84. Evo, to se vidi koliko je ova, koliko su ove ploče mnogo bolje i izdržljive. Mislim i Samsungova baterija, ova je isto dobra jako baterija, ali ovo je vrh vrhova. Jako je bitno da sve te ćelije, ja ih zovem ćelije, mada se oni zovu poč. Ne znam šta im to znači. Evo ga i ovaj drugi aparat, svi su tu aparati. Ova ima 3,84, isto koji ova. Znači 3,84 volta i milioma, što znači ima manje tih milioma, to je bolje. Evo ova ima 0,065, isto dobra ćelija, 0,065 mili ohma. Sve te ćelije mogu da trpe jaku temperaturu, znači stavljamo ih ovdje sve na plus. Tako da ja, kad ovo radim, bukvalno budem kao učitelj. Ljudi, ja jesam vama učitelj sad u nekom smislu, 3,84. Gdje pišem ovdje, nije to ništa strašno. 3,84 volta i idemo merimo dalje, znači to je jako bitno da mi sve to izmerimo. Ova ima 0,063, isto jako dobra, 0,0063 mili ohma. Što su manji mili ohmi, to je baterija bolja. To je mala rezistencija. Šta to znači? Elektroni kada prolaze kroz spojeve, treba da imaju što manji otpor. Kad imaju što manji otpor, onda baterija duže traje. Znači, razumete u čemu se radi? Ovdje se radi o tome da mi kada merimo tu otpornost, što je veća otpornost, to baterija ne radi. Znači ovo je 0,67, 0,66, isto jako dobro. 0,066 mili ohma. Znači radi se o tome, ove baterije, evo ih plus na plus, znači ne može doći do paljenja. Jer ne može majstor da pogine u centrali ako zna šta radi, ako ne zna šta radi onda ga možda pogine. Znači jako je bitno šta mi radimo. I šta hoću kažem,
da kada radimo ovo, jako je bitno da se to testira. 3,84 volta. 3,84 volta, to je nominalni, ovo je nominalni naziv. Nominalni, imaš maksimalni, razne te struje ima. Vidim tamo da se neko ljuti, kao ja ne pričam sve što treba, ali ja ne vjerujem da se ti ljudi razumeju. 0,66 0,066 mili ohma. Od 5000 ljudi koje me je zapratilo na TikToku u zadnjih 5-6 dana, otprilike 2-3 hejtera se javili, a mene to baš briga. Ja svako ko me mrzi, ja ću ga obrisem, taj 3,84. Taj ne treba da bude kod mene. 3,84 volta. Svako ko je išao na fakultet neka radi svoj posao. Ako je išao na fakultet. 0,066. Znači ovim tempom kako idemo 0,066 mili ohma u ohmima. Ko je išao na fakultet, neka gleda svoj fakultet, a ja koji nisam išao na fakultet, a mada nisam teo da idem na fakultet, to je za mene bila škola bez veze. Šta će ti škola ako u slobodno vreme nisi mogao da radiš? 3,84 volta. Ove su baterije dobre što se tiču po voltaži. A svako se snađe u životu šta voli. 0,066, 0,66 i ovo je isto dobro. 0,066 mili ohma. Tako da ove sve baterije su jako dobre. Dokazano 30 puta su bolje nego ova najjača Samsungova ćelija. Jeste, ovo je original Samsungova ćelija. Samsung je ovo je 3500 mAh. Ali ove su vrh vrhova. Ovo je bio litijum, a ovo je nikl, magnezijum, kobalt, NMC. Znači ovo isto dobro, 3,74 volta. I imam još malo pa ću da ispričam ljudima još neke stvari. Pravim video klip dugačak. Radi se o tome da nabijem nekih 2 sata pričanja. Da nabijem to prvo vreme. Da mogu da uđem u monetizaciju. 0,066 mili ohma. Jer ja imam 30.000 pratioca na TikToku. I sad je došlo vreme, posle toliko godina, znači ajde kažeš, posle 2-3 godine snimanja na TikToku, ne intenzivno, ali 3,84. Znači ne intenzivno snimanja na TikToku, ali povremeno sam snimao na TikToku, pošto ja idem na hemodijalizu. 18 godina sam na hemodijalizi. Ja ne mogu svaki dan da radim, to je znači bolest bubrega. Meni bubrezi ne rade. Evo ga 0,66, srednja vrednost 0,66. Ove su punč, kako ih zovu, 0,66 ili NMC mili ohma, one su savršene baterije. Do sada u svetu ovo je zadnja tehnologija što se tiče, evo ispada mi stalak, tako u mom snimanju. Moj Nenade, nisi ti profesionalac, tek si počeo. Ne može stalak da mi stoji. Nisam se nadao ovome da će da me desi, ali evo, sredili smo se malo. Idemo još jednu, u stvari i ovu još jednu da izmerimo. Ne znam da se vidi aparat, vidi se aparat. Evo 3,85, 3,84, znači 3,84, sve su one tačne. 3,84 volta, sve su one tačne
po ovome, kako se zove, po ovim parametrima. To je jako bitno kad punktamo te baterije i kad počnemo da ih radimo. 0, ajmo još jedna srednja vrednost, 0,65, iz više puta treba ovo uraditi, 0,68, 0,66, znači idemo na 0,66. Ova je dobra baterija, evo 0,66. Znači i ova je baterija dobra, sve su bukvalno iste, 0,066, 66. Tako što se tiče ovih svih ćelija, sada smo ih sve sad ja uzmem telefon u moje ruke. Sada smo ih sve snimili. Sve ovo što sam uradio, sve sam ih izmerio u voltima i sve sam ih izmerio u ohmima. Znači, jedan ohm je ogroman. Znači, mi smo sad merili miliome. To je otpor. Kad krene struja, znači da radi, da pušta, znači ovo je jednosmerna struja. Kad krene da radi i onda se pravi otpor. A otpor raste kako raste jačina struje, znači pražnjenja, tako raste jačina otpora. Sad, ako je manji, što manji, kad je što manji otpor, onda baterija bude hladna. Ništa, sad drugi deo sam završio, pa će da idemo beleženje i bušenje ovih pinova da bi ja mogao da pripremim za spajanje, pa se vidimo u drugom delu. Evo, ja sam izbušio druge rupe, to sam pravio prvi video, ali mi nije uspeo, pa ću pokažem na sljedećem klipu kako se to radi. Sad će vi da vidite koje ja koristim šrafove. Imam znači tačno koje šrafove i kako ću ja to da uradim. Već smo jedno izbušili sa ovim šrafovima na 4,5 mm, sad ću ja da vama da pokažem kako to ja radim. Imam i ove male burgije, to su mi burgije Original Makita. To sam kupio baš skupo. I ja sad već imam i ovu veliku burgiju, to je 4,5, da vidim, probat ću direktno, ako mogu da skratim vreme. Imam strelicu ovdje, i skratit ću vreme, ako uspem da mislim da će da se vidi to, da ja to izbušim, malo lakše ću da bušim. Evo, sljedeća ova, kako ide. Nije loše. Nije loše, lepo ide. Evo ga. Što se tiče ovoga, ovo je sad lepo izbušeno. I ova sljedeća, znači ja to moram da imam lepe spojeve, ali ja ću ostavljam i čip pastu, to je isto jako bitno. Mislim da se sad ovo dobro vidi. Ovdje se sad jako dobro vidi. Evo ga. Idemo na sljedeću. Znači to je jako bitno da imamo meru gdje će ovo da se nameće. Evo ga. I ovo je prošlo. I ova sljedeća. Evo ga. Uspio sam da ih izbušim. I sada ću da malo da ih ispravim. Ali mislim da nije u redu, da sam malo pogrešio.
Skrenuo sam, ali nije bitno, to ću ja da ispravim, samo je jako bitno da se sljedeću ne bi zeznuo, ali isto ću da probam, sad da vidimo to da ušafimo. Ova je jedna dobro ispala, ali ova što sam teo brzo da uradim, nisam je baš u milimetar pogodio, morat ću da merim. Znači evo je sad ovo dobro, ovo je dobro. Jako je bitno to da mi uradimo, da se može to da se spoji. Jer ovaj, kako se zove, protok između ovih, protok mora između pinova da bude savršen. Ne sme da bude lufta nigde. To, šta to znači? Ako se napravi neki luft, onda će se praviti otpor. Otpor će se praviti. Evo još malo. Spojit ću ja ovo sve, znači to meni nije problem, ja radim ovo 14 godina. Meni je bitno samo da ja odradim ono što kažem. Ako sam rekao koliko može da prođe ili koliko je garancija, to će biti jako dobro. Znači ovo sam ja uradio. Sad sam ja ovo izbušio, mada ću sljedeći put malo bolje da pazim. Ova mi je jedna pobegla. Ova mi je jedna pobegla, pa ću morati malo da korigujem. Eto, znači sad ću ja sve ovo da izbušim redom. Sad ću ovo sve redom da izbušim i da ispojim. To ćete da vidite u sljedećem klipu kako će to biti. Ne u sljedećem klipu, nego u sljedećem delu, pošto ću da presečem. Evo nas i sada ćemo mi izolaciju da stavimo između ovih ploča. Ja sam sad tu nešto isekao među vremenu dok sam ja izbušio, sve sam to izbušio. I sad imam ove izolacione trake da ja to sada isečem po meri. Jer ove baterije ne smeju da budu tačno koliko treba, znači moraju da budu kako se zove, da ima razmak među njima. Znači ja moram da napravim razmak među njima da bi one mogle da dišu kad se ta temperatura menja. Kad se ta temperatura menja mora da ima tu malo kao nešto razmaka, ali najbolje je kad se napravi kako se zove, da on ima tu taj razmak da dišu te ćelije. Sad ova mi je nešto između, možda bi mogu da je podelim. Da, mogu da je podelim. To sad, bitno je, mislim mogu one da idu knap, ali kad se vozi bicikla, tu će biti problem da one mogu da, neće mnogo da se šire. Ovo je ok, znači sad ću još malo finije da to isečem. Jer mi očekujemo ovdje nekih 20 km, ne, pazi šta ja pričam, znači 200 km, kakvih 20. Znači ovdje sad ja to moram, ova izolacija služi da bi ja uradio to, kako se zove, baš ono da bude kako treba. Da nema problema, znači da čovjek kada kupi od mene da zna da će da vozi to, baš da vozi, znači ja očekujem nekih 10 godina, 10 godina da će ova baterija da se vozi, ali ja sad moram tu izolaciju da uradim između njih. Da, ova je najbolja, evo vidiš kako to, moram to, mislim ja mogu i bez toga da uradim. I onda ću ja stavim sve između njih, ne znam da li se to dobro vidi. Da, između njih, između ovih ploča. Između ovih ploča treba mi ih nešto 12 komada, pošto njih ima 13. Pošto njih ima 13, ja moram da uradim nekih. Ovo mi se malo ne uklapa, samo malo. Ovdje. Šta hoću kažem, ja vam sad otkrivam tajnu. Mislim, ko prati, ko voli da gleda ovo, može dosta toga da nauči, ali
Nema škola za ovo, niko nije išao u školu za ove baterije. U školu se ne ide. Ovo što ja radim, to rekao ko zna da radi, znači ljudi, nas možda ima u celoj Srbiji, nas 5-6 ljudi koji se bavimo ovim poslom. Znaš, a najviše mrzim kad mi neko pametuje, kad mi nešto palamudi, naš prijatelju, ovo bilo, ono bilo, razumeš, ja imam živaca za dosta tih stvari, ali kad neko počne sine da palamudi, da nešto sad on zna ili ne znam šta, neću ni da se raspravljam, samo ga blokiram. Šta me briga, brate, pa nemam ja živaca sine da, mislim, vidi, sad ono, ljudi znaju, svako zna svoje, ja poštujem svakoga ko zna, mislim u redu, ti znaš, ti si inženjer, ja nisam inženjer, ali ja sam neko ko je na svojoj muci počeo da vozi, znači ja sam tu na hemodijalizi, meni ne rade bubrezi 18 godina, to retko ko zna da ja sam invalid. Ja idem na hemodijalizu, moji bubrezi ne rade, a to je neka sasvim druga priča, kako živeti, razumeš, da popiješ dnevno pola litra vode, mislim kak je pola litra voda, sine, 200 grama vode, kak je, brate, razumeš, to, oni kao poste, kao nešto, kao sad su delili, kad smo bili sad na dijalizi, kad je bio veliki praznik, kao doneli ribe nešto, razumeš, a te ribe imaju iz konzerve, pogotovo te iz konzerve imaju mnogo fosfora. U redu je riba kad uzmeš, kupiš, na primjer, lososa i onaj omega 3 masti, to je u redu, razumeš, i to kad ti pečeš na roštilju u alufoliji i ne znam, ali riba iz konzerve nije dobra, riba iz konzerve ima mnogo nezasićenih masti, a to nije dobro jer ima mnogo fosfora, a triglicerida da ne pričamo koliko ih ima. Znači to mladi ljudi ne treba ni da znaju, ali vi što ste stariji, vi što imate preko 40, vi treba da povedete računa o trigliceridima, holesterolu i raznim stvarima. Ovo je sad ok, to sam ja isekao koliko mi treba. Imam još jedno, evo je još jedna. Ovo moram ja da napravim razmak između ovih ploča, znači da ja to namestim i očekujemo 200 km, ali to će biti taj klip jedan koji ću ja da stavim neku kacigu, kao švapsku onu kacigu, Gestapo, mislim to što vozi, mada ću ja, neću biti Gestapo, nego će biti onaj pozitivac, i pa će da mi vozimo 200 km, sad sam isekao ovo, i sad ću u sljedećem narednom sečenju da ja to pokažem kako to ide, da ja to spakujem. Evo idemo sklapanje sada, da šafljujemo sad i šta je jako bitno između ovih ploča što su 37 amper sati, ide šta je ovo, ovo je pasta koja je za provodljivost. Ili kako kažu za čipove, znači koje kad stavlja, vi ste vidjeli kad stavlja neko ako stavlja čipove, 836 i onaj iz onih starih, mislim iz novih, mora se namaže ova pasta da bi sprovodilo. Jako je bitno da između ovih polova kada ja stavim između plusa i minusa da imam jako dobro provodljivost. Sada ću ja krenuti, sad je ovo jako bitno, znači ovo je sad najteži deo posla. Ako sada zajebem, zajebao sam se, znači nadam se da neću da se
jako je bitno sada da vodimo računa šta radimo. Mislim, ja sad, ovo je meni drugi klip na YouTube-u, ali imam ja dosta klipova. Verovatno negde oko 400-500 klipova na TikToku, a sad je ovo YouTube i ovo je duži klip i sad je jako bitno edukativno da sad ja objasnim. Pošto sada ovdje imamo plus, ovdje piše plus, ja mogu čak i da ga obeležim da bi mi lakše bilo. Samo da nađem marker, a to je u kratkom ovom, ne mogu da ga nađem, ali dobro, nije bitno. Neka mi ostane ovako. Znači imamo sad minus i radimo vezu, rednu vezu. Redna veza se radi tako što se spaja plus i minus i onda se dobije ukupno se dobije koliko treba. Znači sad, pošto ovdje ima minus, šta bi ja trebao da uradim? Ja bi trebao da uradim da izoliram ovdje ovaj krajnji plus, treba da ga izoliram i da ga sačuvam da ne bi došlo do nekog ekstremnog kontakta. Znači mi smo sada ovaj plus, sad ovdje imamo minus i sa minusa stavljamo plus, ali ujedno stavljamo i izolaciju da možemo da imamo izolaciju među njima. Znači jako je bitno, znači ovdje je minus i ovdje idemo na plus. Znači to obraćamo pažnju, ovu čuvamo ovdje da se ne spoji i sada idemo spajanje. Evo, znači prvo spajanje, bacilo je varnicu i moramo termopastu da stavimo ovu ovdje, znači ovako, malo, ništa puno, evo ga, znači pasta i idemo šafovima da zašafimo ovaj kontakt. Sad je to, malo nije lagano, ne može ništa u ovom poslu, nije lako. Evo ga, znači idemo. Treba sad da probije tu. Još malo mu fali. Evo ga. Uhvatili smo ga. Znači uhvatili smo jedan kontakt. Jako je bitno ovi sprovodnici ovdje da se ne uhvate. Sad je ovo najosjetljiviji deo posla. I idemo sljedeći. Znači sada pravimo, pošto smo stavili ovu pastu, da spojimo fizički kontakt, jer će tu mnogo ampera da prođe. Mnogo će ampera proći. Pazi, šta sam teo ti kažem, meni nije bitno sad to vreme koliko će šta biti, bitno mi je da sam ja pogodio ovo, da ušafim to kako treba. Evo ga. Znači ovaj se sada šafi. Malo jeste teže, ali uspevamo, evo ga. Znači i drugi šaf, to je šmatica, je uhvaćeno. Idemo na sljedeći, pošto su mi sada delovi ovdje. Evo ga treći. Idemo sa trećim i on ovdje, to je u stvari prva simetrala, ili ne prva, nego ovo je 12. simetrala. Pošto radimo obrnuto.
malo je to teško, treba sad to pogoditi. Levo, desno, dok to ne probije. Tu postoji još jedna mogućnost, a to je bušilica. Sa bušilicom da dođemo do poravnjanja. Možda vama nekome izgleda dosadno, ali što se tiče toga, mora da bude precizno. Stavljamo sad bušilicu drugu, da sad izvučemo, kako se zove, tačan smer. Evo, sad ćemo mi to da izvučemo. Evo ga. I sada ćemo to da mnogo lakše spojimo. I sa druge strane će biti matice. I to će biti, pošto radimo od pozadi, to će biti 12. simetrala. 12. simetrala. Evo i 12. simetrala je prošla. To je u redu. I sad ćemo stavimo podloške. Stavljamo podloške, ne znam da se vidi dobro, samo malo da uvećamo i da napravimo bolje zoom, pošto sam ja amater, tek sam počeo da snimam. Sad ćemo da stavljamo podloške. Da, sada stavljamo podloške i matice. Evo ih, podloške i matice. Sa druge strane stavljamo, idemo podloške, stavljamo podlošku i onda stavljamo maticu i onda spajamo tu jednu simetralu. Evo je ovdje. Sad ja to ne mogu da snimim tačno kako to izgleda, ali ovo je zašrafljeno. Ovo je zašrafljeno i sada idemo. Moram malo ovo da obezbedim da mi se ne pomera. Znam da vam je jako teško da vi to ne razumete čemu se radi ovdje, ali ja moram da vodim jako strogo računa da mi se ne zapali. Sa druge strane stavljam podlošku i ta podloška će da drži. I ovdje isto stavljamo zašrafljeno. Pošto tu imamo kako se zove, visoku struju, to mora da bude ekstra stabilno. Sada ovo isto zašrafljamo. Evo ga. Evo ga. Znači ovo je stegnuto. Ova mi je ta prva simetrala, u stvari 13. simetrala dobra. Sada ću ja da uzmem, da to obezbedim sa klještima. Imam ovdje ova klješta, kako se zovu, znači ona vodoinstalaterska. Jel imamo ključ ovdje okasti za osmicu? Ako imaš da mi daš osmicu. Da samo dotegnem ovaj 13. simetralu. Evo ova simetrala je dobra. Jel ima tamo osmica negdje? Osmica je, mislim da je ovo osmica. Da ne držim sa klještima, ovo znači ne treba mnogo stezati, bitan je protok. Protok je bitan, znači ovo smo sad obezbedili. Što se tiče sad ove 13. simetrale, ona je dobra, ovo smo razdvojili.
samo da vidim da li će se uklopi. Bravo Boki, ovaj ključ se uklapa, znači ovo je tačno to što smo tražili. I sad smo uradili 12. simetralu, to je 13, između 13. i 12. simetrale. Šta dalje? Idemo dalje, znači da bi dobili, ne znam da li se vidi, da, vidi se odlično. Idemo u sljedeću ćeliju. U slučaju ako ne znate koja vam je koja, najbolje rješenje je da se ona dobije na Unimeru ako imate nekih problema. Uvijek radi Unimer da se zna šta je šta. Znači ova je sada 3,86, znači ova mi je sada minus. Ova mi je minus, znači ova mi je minus. Ja sam kriv što ih nisam obeležio, trebao sam da ih obeležim. Ali i na Unimeru, ovdje na Unimeru ja sad, znači kad ne verujem sam sebi, ja znači provjeravam, ja sam sebe provjeravam da li je to u redu. I ja na Unimeru dobijam tačan smer, znači nemam ovdje negativno. Znači ovdje imam 3,86, ako bi slučajno nešto pogrešio, ja ću da pogledam sa druge strane, ali ću dobit ću ovdje minus. Znači ovdje ću dobiti minus. Tako da vi sa tim Unimerom, ako imate Unimer, možete da znate šta je šta, koja je faza. Jako je bitno zato što ove dve nisu istog materijala. Jedna je bakarna, ova što je ova ovdje, ona je bakarna, jedna je niklovana. Znači idemo ovdje, sada gledamo još jedan put. Sada dajemo minus, znači pravi smer je ovaj. Pravi smer je ovaj 0,38, znači ova mi je negativna. Tako da, ova mi je negativna. I opet moramo da pogledamo, znači 3 puta meri i 1 put seci. Znači nemoj da spajaš nešto što ne znaš. Inače ovo je DC struja. Znači ova nam treba da nam bude minus. Znači ovdje, znači da pogledamo još jedan put. Znači ova nam je negativna. A znaš šta je najgore? Kad te neko prekida. Znači neko ti dođe tu, ti sad lepo snimaš klip i neko ti sad uleti, razumeš, od ovih tu drugara. I oni te pitaju kako si i to njegovo kako si, sjebete. Znači pošto smo ovo sada našli da je plus, a ovo je minus, mi ćemo to sada obeležimo da je ovo minus, a ovo plus. Ali pošto već imamo plus, ajmo još jedan put. Znači evo ga, mi ćemo da izoliramo taj plus. Šta je jako bitno? Jako je bitno da ne napravimo kuršlus, budući majstori moji, znači da ne napravimo kuršlus. Jako je bitno da mi izoliramo svaku fazu. I evo sad smo mi izolirali ovaj plus. I sad sljedeću bateriju, to je ploču, isto imamo što je urađena kako treba. Stavljamo u rednoj vezi tako što ćemo minus da povežemo sa plusom. Znači evo ga ovdje. Ali u međuvremenu mora stavimo izolaciju, to su ove ploče za izolaciju, da ih ne stavljamo između. Ova mi je sad malo visoka, može ovako da ide, evo ovako može. I ove dve spajamo. I sad ide šafljenje. Sad ja treba da uzem te šafove.
imam ih ovde, znači tu koliko ih imam i stavljamo šrafove. Idemo, znači ovo je, da, šta smo zaboravili? Zaboravili smo pastu da stavimo. Znači to je jako bitno, pasta. Ne mnogo, malo, da imamo kontakt. Ono može da radi i bez toga, ali je bitno jako da mi imamo kontakt. Ništa nije lako, nijedan posao nije lak. I kad neko drugi radi, to izgleda lagano, ali u suštini, kad mi krenemo sami da radimo, to izgleda mnogo teže. Pošto smo uhvatili sad ovu simetralu, to je znači 11. simetrala. Idemo na sljedeću simetralu. I u svakom slučaju, ako ne uhvate iz prvog, znači mislim najbolje bi bilo da uhvate iz prvog. Ali ako ne uhvati iz prvog, znači ovo evo uhvatila iz prvog, znači dobro sam ih izbušio. I onda idemo na treću, ali na kraju krajeva ako ne uhvatimo tu treću, onda imamo bušilicu, pa ćemo da izvučemo tu magičnu župu. Evo je ovde. Evo i ona se uklapa, ekstra se uklapa. Tako da se ovo uklapa i sada ćemo da stavimo, znači idemo na maticu. Maticu za njega. Uzet ću 3-4 matice, evo ih ovde. Evo ih tačno te matice, stavljam s druge strane, većinom ići ću tipa srednju. Ići ću u srednju da mogu ove sa strane što ću da imam matice, da mi one uhvate. Dobro, to ću ja sa ključem posle da stegnem. Sad je jako bitno, znači ove podloške da stavim. Znači stavljam podloške. Ja ih vidim ovdje, vi ih sada ne vidite, to sad ne mogu ja sa kamerom, znači ovo je posao bukvalno kao hirurgija. Mikrohirurgija. Izgleda naivno, ali nije naivno. Dosta ljudi kaže kao ne znam tu preziranje i ono, to ti većinom rade oni srbomrsci, ne znam ni ja koji su, ali ja ne gledam to, ja uopšte nisam ni Srbin, a pričam savršeno srpski, znači to je. I pošto imam šaf, da uradim kontru, i tu ta ima mast, znači ne treba mnogo stezati, samo onoliko koliko treba ta struja da prođe. Znači ta struja treba da prođe i kad se vozi taj bajs, da to nema, kad ima truckanja, da evo ga, znači i ovo je isto bitno, pošto smo završili ovu simetralu, to je 10. simetrala, moramo da je izoliramo, znači nećemo da dozvolimo da se bilo šta desi na toj ploči. I sada ovde imamo minus, a ovde imamo plus, znači opet radimo rednu vezu, gde ćemo opet da namažemo sa onim kontaktom, to sam ja već objasnio, to je ovaj kontakt, to je kontakt da nema ničega između, znači to je samo jedna ova, tako da mogo bi možda i u donjoj zoni da ih stavim, trebao sam u donjoj zoni da ih stavljam, tako. I znači opet gledamo, znači ovo nam je minus, a ovo nam je krajnji plus i u međuvremenu ide kao što smo rekli izolacija.
I opet gledamo, znači da li je to to. Ovdje imamo minus, ovdje imamo plus, plus na minus, čak možda bi bilo i bolje ovako da je stavimo, da, ovako ćemo je staviti. I ove dve možemo da spojimo. Isto koristimo isto ove šafove, to je ovaj šaf 4,5 mm i koristimo iste šafove, samo što ćemo da stavimo podloške. Podloške stavljamo na krajnje dve i na krajnje u srednju ne stavljamo jer nema mesta. Za sad nam još ništa nije eksplodiralo. Nismo čuli da je nešto eksplodiralo. Nije lako, to svi da znaju. To svi znaju da nije lako. Kad bi ovo bilo lako, onda bi svi mi to radili. Ali ima nas koji hoćemo da objasnimo, pogotovo ja. Šta ja hoću da kažem, znači ljudi, ja sam na hemodijalizi 18 godina. Meni ne rade bubrezi 18 godina. Ja nemam sina, nemam ćerku, moja familija je mene otkačila, svi su se nešto plašili da mi ne daju bubreg. I ja nemam naslednika da nekome objasnim ko će da radi. Ja sam odlučio sve da kažem, ja sam odlučio svima da kažem vama kako se šta radi. Evo možda i mene malo da snimim. Boki, pogledaj da li se ja vidim na kameri. Ne vidiš se. Kako se ne vidim? Vidi se usta, ne vidi se. A moram malo da ga smanjim, ali tako? Jel se sad vidim na kameri, sad mi kaži. Da, samo peška ti se malo ne vidi. Čekaj, a ja se vidim, tako? Se vidiš? Sad se ne vidiš. Kako se ne vidim? Pravi si se, podigni još. Pa daj namesti kameru, jevat. Čekaj se. Manji još. Još, a? Ako hoćeš sada da snimaš, manji ga. Pa da, moram ljudima da objasnim šta je šta. Jel sad se vidim dobro? Sad se ja vidim. Dobro, pošto ste vi sad vidjeli kako se to montira, sad ću ja da pričam priču o familiji. Šta je familija? Familija ti je samo kad imaš neke specijalne priredbe, a to su ti priredbe, one najgore srpske priredbe kad neko umre. I onda te oni kao vidite se na nekoj sahrani, što je najgora solucija. Najgora solucija među Srbima. Kad se mi vidimo samo na sahrani i kažemo neko je star, neko je mlad ili ne znam šta, i tu se sve izobeća. Meni je rođena, nije sestra, nego bukvalno kao rođena sestra, jedna Slavica, tamo Stamenković Slavica, znači uopće me zanima, znači ona je, znači ima da kažem tačno koja je, razumiješ, uopće me ne zanima. Znači ona je meni rekla, brate, kaže ja ću ti dati bubreg kada ti budeš krenuo na dijalizu. I ja se nadao, rekao jebote, rekao stvarno možda mi da ova Slavica, moja sestra. Mi smo bili zajedno stalno od malena. I kad se desilo to da ja krenem na hemodijalizu, ja je zovem kao Slavice, ja sam krenuo na hemodijalizu. A pazi njen onaj perski odgovor, kaže znaš brate tako se živi znaš znači, znaš ti kad s nekim odrasteš godinama i taj posle sine počne da palamudi nešto, razumeš kao bilo ovo, bilo pa ako imaš jaja brate, kaži imam jaja brate, daću ti bubreg, ti sad zamisli da meni seču ovde stomak, brate, da mi stavi bubreg, razumeš,
Pa ja sam jedan od 10.000 ljudi, brate, koji nema bubreg, razumiješ, a među 100.000 ljudi koji sam mlad, ja sam mlad sa 34 godina, sine, završio na dijalizi. Razumete, ljudi? Ovo ja što radim, meni je ovo palo od Boga. Nije mi palo od Boga, nego sam ja borio se. Ja sam se borio. Ja sam se izborio da dođem ovdje. Da ovo znam i ovo što sam sve naučio, ali ja ću da dam ljudima, evo ovo smo zatvorili. Šta hoću da vam kažem? Znači, ovo je moja ruka za hemodijalizu. Znači, svi vi koji gledate, ovdje se vadi krv, ide u mašinu, vrti se i ovdje se vraća. Znači, ovo je mučenička vena od 18 godina. Ja uopšte ne mokrim. Znači, ja ne mokrim. Znači, sad, ja sam sve sad ovo spojio i sad ću da vam pokažem šta sam u stvari dobio s ovim aparatima. Malo ću da uvećam sliku, da se to malo vidi bolje, ili ću ja sada da merim ove napone. Ovako malo je to sad loše, ali dobro je. Šta ću ja da merim? Ja ću prvo da izmerim voltažu. Ovdje znači imamo aparat koji meri AC struju, a ja ću stavim DC struju. Ovako. I pošto tamo imamo sad krajnji napon, ovdje i ovdje krajnji plus. Samo malo, samo ja to da pripremim. Ne mogu sa 3 ruke da radim, pošto nemam 3 ruke. Ovdje ja imam sada voltažu. Ne znam, ne mogu. Moram stavim ovdje da zalepim trakicu jednu. Da mi stoji ovaj pin ovdje. Jer će to da mi ispada. Evo ga, ovo će da mi stoji sad. I ovo mogu da držim. I ja sam sada dobio. Ovdje sam dobio 50 volta. Evo piše ovdje 50 volta. Ta baterija je 48 volta. I dobio sam 50 volta, znači sve je ispravno. Znači sve ove ćelije sam spojio kako treba. I šta sad treba da vam pokažem, a šta je najbitnije, da vam pokažem otpor koliko ova ćelija može da izdrži, to je ova baterija cela. I palimo ovaj aparat. Evo ga, uključio se. I sad ćemo da merimo miliome. I sada ću ja, pošto mi je ovaj krajnji plus, krajnji minus, da dobit ću, samo sekundu, nije lako. Dobio sam 7,60. Ne znam sad kako bi to mogu da pokažem, da se vidi. 7,60, a da ne mogu da ga držim. Dobro, samo da znate da je 7,60. Ajde nekako da probam. Ovdje. Sad treba mi treća ruka. Evo ga ovdje. Još malkice. Evo ga. Možda se vidi malo, ne mogu sad tačno pošto nemam onu drugu kameru. 7,60. Znači, dobro, sad malo krećem, znači 7,60. Šta je u odnosu na ovu Samsungovu bateriju? Evo je ova Samsungova, što kažu da je najbolja. I nju ću da sastavim, da probamo. I ona će da pokaže sasvim nešto drugačije. Sad ne znam da se to vidi. Evo ga ovdje. Dobili smo 20 milioma. Ljudi. To je čisti dokaz o čemu ja pričam. O čemu ja pričam, znači, a niko mi ne veruje. Znači, o čemu se radi ovdje? Da ova baterija ovdje što sam je napravio ima
ukupni otpor 7,6 milioma, dok ova ima 20 milioma. Znači ova ima toliko jaku provodljivost da je od cela ova baterija, da je u odnosu na ovu bateriju, na ovu jednu ćeliju, kao ove tri. Znači ajde uzmemo ove tri toliko daju otpora u miliomima kao ova jedna ogromna. Znači to je nešto neverovatno. Znači tehnologija napreduje, samo mi ljudi neki ne verujemo. Mislim, ljudi ne veruju, ali ja znam. I sad smo ovaj deo završili, ja moram da idem kući, znači ja više ne mogu da izdržim, znači pošto sam ja na hemodijalizi moram da idem, da se spremam sutra za dijalizu. Sutra ovo neću da snimam, preko sutra stavljamo BMS, onu aplikaciju što sam pričao, pa će da pokažemo kako se spajaju ploče i kako će, evo, na primjer ovako će biti da baterija kad se poveže na toj aplikaciji i tačno ću ja da ukucam, tu će sve da piše šta će pisati i ja ću to ukucam 37 ampera, to jest ova će baterija da pika jako visoke struje, tako da gledat ćete me, znači ovo je sad prvi deo, znači prvi deo od ovih, a posle će za 2 dana da bude i to. Pa vidite vi što se toga tiče o čemu ja pričam, znači ja pričam o tome da je moderno dolazi vreme, ništa, pozdrav svima pa se vidimo u drugom delu za par dana, a baterije ćemo da vozimo, a mi živi bili, zdravi bili i sa ljudima da imamo dobre odnose, da nikoga ne mrzimo, ako nekog zamrzimo samo da se okrenemo i da odemo, ništa, to je to. Podržite me, znači ovo, samo me zapratite, ništa više, znači preporučite drugima, ja ću sve da objašnjavam što se tiče baterije besplatno, pošto ja ne znam koliko ću da živim, ja sam 18 godina na hemodijalizi, bolje ja svima da kažem nego da odem na onaj svet, a da ljudi ne znaju, tako da jedan jedini čovjek iz Balkana što će sve da otkrije tajne elektrobicikala, pozdrav svima, zdravo.